razumete? Ovo je ušuškana pozicija u kojoj lepo žive, to vam je kao onaj bipolarni američki sistem, to je i došlo otuda. Mi smo, kaže republikanci, vi ste demokrate, nema trećeg, treći ne može da uđe među nas, ali mi ćemo se smenjivati, mi se znamo, mi sarađujemo među sobom, ali neka narod misli da smo posvađani. To je ta priča. I sad to imate i u medijima, jer N1 televizija, recimo ta N1 i to je takozvani opozicioni medij, ja kažem recimo jer nemam, mislim, ne znam ništa detaljno o njima, niti me Bog zna koliko interesuje, ali imam neku svoju ovako intuiciju. Ja, po mojoj intuiciji, oni fenomenalno sarađuju sa Vučićevim medijima. Oni svi sarađuju, ali publici daju sliku da su oni oni, a ovi su ovi. Znate, to je ta lažna slika. I onda narod se opredeljuje, ja gledam ta, a ja gledam ta. Pa ne može Srbija tako da funkcioniše. A mogu li se motivisati, eto sad kad ste pomenuli novinare, neki ljudi koji možda nisu zainteresovani, sad ne znam koliko će publika shvatiti, shvatit ćeš o čemu se radi, neću davati preveli komentar o imenima koje si navela. Ja sam samo htjela da kažem da sam dala te takozvane nacionalne novinare, pa sam povezala sa ovima koji ne insistiraju na nacionalnom, ali kad su u pitanju teme egzistencijalnog tipa, kao što je, ne znam, litijum i ovo sad kopanje, kriminal, pljačka, generalšta, oni isto misle, ali rade u ovim medijima i ovim medijima. Ne, morate zajedno da radite. To sam htjela da kažem. Šta sad želim reći? Imamo recimo jednog Ognjena Amidžića koji vodi taj svoj... Ja ne znam ko je to, izvinite, tu sad ne mogu ništa. Novinar Šapca, čiji je otac poginuo također kao novinar tokom rata 90-ih, i on, kada bi hteo da radi taj program, da nije možda motivisan nekim drugim stvarima, bio bi za jedno 10 liga iznad ljudi koje ste naveli, jer makar 2-3 imena koje ste spomenuli, odgovorno tvrdim da ti ljudi ne znaju da govore. Da imaju, nešto drugo me... Ja sam, samo da se razumemo, nisam ja ovde došla da pričam o tome koliko je koja lično sposobna. Ja sam ovde došla da pokažem da određeni klan mišljenja sa drugim klanom mišljenja mora da se poveže. Ovo čovjeka ne znam, niti pratim to. Mogu li se motivisati eventualno oni koji su možda stimulisani drugim sredstvima da rade nešto prolaznog ili minornog karaktera, da se preorijentišu na ono što treba? Znate šta jedino stimuliše ljude nego iskreni stručan razgovor? Ali ne razgovor u debati televizijskoj gde će svako svoj narcizam da pokaže, nego kad moraju da zajednički plan naprave.